I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo logaritamsku jednačinu logaritam od x plus 1 za osnovu 3 plus logaritam od x plus 3 za osnovu 3 da je jednak jedinici. Sad, mi možemo ovaj zadatak da uradimo na više načina. U ovom zadatku imamo čak i neke uslove. Možemo da krenemo te uslove da radimo na početku zadatka, a možemo da ih uradimo i tek pri kraju, mada mislim da je bolje da ih uradimo na početku, jer većina učenika kad završi zadatak ili delimično završi zadatak, možda čak i zaboravi na uslove. Glavna stvar koja nam ovde uslovljava kada dobijemo rešenje ovog zadatka, da li neko rešenje da prihvatimo ili da odbacimo, je činjenica da kad imate logaritam, ono što logaritmujete, to mora da bude veće od nule. Znači, ne sme ono što je argument ove funkcije da bude negativan broj. Znači, uslov da bismo dobili rešenje ovog zadatka je da ovo x plus 1 mora da bude veće od nule. A s druge strane, drugi uslov je da takođe i ovo drugo što se logaritmu x plus 3 mora da bude veće od nule. Rešavamo ovde ovu prvu nejednačinu, plus 1 prebacimo sa desne strane nejednakosti, postaće minus 1, znači x će biti veće od 0 minus 1, odnosno x će biti veće od minus 1. S druge strane, isto rešavamo i ovde ovu nejednačinu, plus 3 prebacujemo sa desne strane, menjaju se znak, pa će to biti da x veće od 0 minus 3, odnosno x je veće od minus 3. Sad dobili smo dva uslova, x veće od minus 1, x veće od minus 3. Ako ne možete da uočite odmah šta prihvatamo, koji je rezultat ovih uslova, nacrtate neku pravnu pravu. Recimo ovde bude 0, minus 1, minus 2, minus 3. Ova prva kaže x veće od minus 1, znači ide se od minus jedinice k plus beskonačnosti, a druga kazuje da je x veće od minus 3, znači da se recimo odavde pa do plus beskonačnosti i prihvatamo ono, ajde da kažemo po znacima navoda, što će biti presek ova dva rešenja, odnosno neki to vole da kažu da prebrojimo koliko ima crta, s obzirom da ovde imamo dva uslova, prebrojimo u kom delu imamo dve ove horizontalne crte, pa imamo ovde jednu i ovde jednu. Znači ovo sad dosta laički objašnjavam, da bi mogli ljudi da shvate, znači što više učenika da može shvati, dakle ukupno bi ovo rešenje bilo od minus jedinice do plus beskonačnosti. Tako da ćemo gledati sva rešenja koje se nalazi između minus 1 i plus beskonačno, ovo ostalo odbacujemo. Dobro. Sljedeća stvar koju imamo ovde je da imamo zbir neka dva logaritma. Ajmo malo da se podsjetimo nekih formula. Kad imate zbir dva logaritma, recimo imate ovako logaritam od, recimo za osnovu c od a, i isto imate neki logaritam sa osnovom c od b, vi to možete da napišete kao logaritam od a puta b za osnovu c. Znači ovaj zbir, ova dva logaritma, praktično pretvrtu jedan logaritam gde se ovi brojevi množe jedan sa drugim. Dobro, znači ovde ćemo imati, ako gledamo ovu našu formulu, kao da nam je ovo x plus 1 bilo a kao da je ovo x plus 3 bilo b, znači to će dalje biti jednako logaritmu za osnovu 3 od x plus 1 puta x plus 3, da je jednako 1. E sad ovde imamo malo lošiju situaciju, sa leve strane imamo logaritam, sa desne nemamo, možemo čak i ovde veštački napravimo neki logaritam, opet ponavljam ovaj zadatak, ima više načina kako može da se reši, ja rešam po onim idejama kako mi padne na pamet, postoji lakši način nekome možda da se reši ovo. Kako ovu jedinicu da napišem kao neki logaritam sa osnovom 3? Mi znamo da je po formulama logaritam broja a za osnovu a jednak 1. Znači ako meni treba neki logaritam sa osnovom 3 da bude jednak jedinici, onda on mora da bude od broja 3. Jer logaritam broja 3 za osnovu 3 je 1, nama treba baš osnova 3 ovde umesto ove jedinice, logaritam sa osnovom 3 umjesto ove jedinice, zato što i sa leve strane imamo logaritam sa osnovom 3. I onda sad, kad imamo i sa leve strane logaritam sa osnovom 3 i sa desne, možemo da skratimo te logaritme. I sad jednačina nam je dosta lakša.
Sa leve strane imamo x plus 1 što množi x plus 3, a sa desne imamo trojku. Sad pomnožimo ove dve zagrade, svaki iz prve sa svakim iz druge, x puta x je x na kvadrat, x puta 3 je plus 3x, x puta 1 je x i 1 puta 3 je plus 3, da je jednako trojci. I sad ovdje imamo sa desne, ajmo sa leve strane prvo sedimo, znači imamo x na kvadrat plus 3x plus x, to je plus 4x, imamo ovdje plus trojku, a ovu plus trojku sa desne strane kad prebacimo sa leve strane postaće minus trojka i to je jednako nuli. Ovdje radim postupno, mogu sam odmah da sredim neke stvari, ali radimo što sporije da se neko ne zbuni ko prati. Sad imamo x na kvadrat plus 4x, ovo plus 3 minus 3 može da se potire, jer imamo dva broja koje su suprotnog znaka i to je jednako nuli. Ovo je neka nepotpuna kvadratna načina, možemo da je rešimo na više načina. Jedan od načina je rešavanje da nešto izvučemo ispred zagrade. Ovo x na kvadrat možete napišiti kao x puta x. I onda ovdje imate x puta x, ovdje imate 4x i postavite sebi pitanje šta može zajedničko da se izvuče. Pa možemo zajedničko da izvučemo x, šta nam ostane u zagradi. Pa kad iz ovog prvog izvučemo x, ostaće x, prepisujemo plus, a iz 4x kad izvučete x ostaće četvorka. To je jednako nuli. I sad ovaj način se rešava na taj način što je potrebno da ili ovaj bude jednak nuli, ili ovaj drugi da bude jednak nuli. Znači u prvom slučaju je to moguće kad je x jednako nuli, ili, a u drugom slučaju će morati ovo x plus 4 da bude jednako nuli. Ovdje kad x jednako nuli, to je već gotovo rešenje, dobili smo čemu jednako x, možemo i da kažemo da je to naše prvo rešenje, a ovdje ćemo dobiti rešenje tako što ovo plus 4 prebacimo sa desne strane, postaće minus 4, dakle imat ćemo da x jednako 0 minus 4, odnosno samo x jednako minus 4. To je, da kažemo, naše drugo rešenje. Sad kad smo dobili ta naša rešenja, potrebno je da vidimo da li ona zadovoljavaju uslov. Uslov je da nam se x nalazi između minus 1 i plus beskonačno. Mi smo to ovdje već i napisali. 0 se nalazi između minus 1 i plus beskonačno, evo je. Ali recimo minus 4 se ne nalazi, minus 4 je ovdje negde, znači ona ne pripada tom skupu koji zadovolja uslov, tako da ćemo ovo rešenje da odbacimo. Znači ovo nije rešenje, jer ne zadovoljava naš uslov. Većina učenika zaboravi ovaj uslov, krene ovako prvolinijski da radi zadatak, pa kaže aha, na kraju ću da uradim ovaj uslov i dosta često se desi da oni to zaborave, mada većini učenika predstavlja olakšanje odmah da uradi zadatak, pa tek onda da gleda uslove, nego prvo da radi uslove pa zadatak. Tako da, to je to.